Pratite program televizije Zona Plus, emisija Danas. U nastavku pričamo o obrazovanju, pričamo o kulturi i o velikim uspesima Fakulteta umetnosti u Nišu. Suzana Kostić, dekanica ovog fakulteta, moja gošća. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas naš. Toliko toga, toliko tema o kojima želim da pričam sa vama, ali hajde nekako da krenemo od onoga što je obeležilo možda 2018. Veliki broj nagrađenih i profesora i studenta sa fakulteta. Da. Pa da, mi smo to, da kažem, rezultat u 18. godini jeste negde predani rad iz prethodnog perioda. Tako da imamo izuzetne studente, ali ono na što bih želela posebno da skrenem pažnju, to je da nam je kolektiv u mnogome podmlađen i da smo naše najbolje studente praktično zadržali na fakultetu u različitim zvanjima. Evo, mogu da se pohvalim da recimo imamo Nikolu Pekovića, koji je najmlađi docent na celom univerzitetu. Bio je tu i Nemanja Stanković, sada on radi na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu. On je nešto sa 27 godina, čini mi se, postao docent, što je izuzetno rano za akademsku karijeru. Međutim, rezultati koje oni postižu su zaista vanserijski i imali smo i studente, zapravo. Master je upravo završio Aleksandar Raos, koji se trenutno nalazi na doškolavanju ili specijalizaciji ili tako dalje u Sloveniji, a on je se samo 14 godina upisao fakultet. Dakle, imamo i tako raritetne slučajeve da su studenti izuzetno mladi i zahvaljujući muzičkoj školi koja zaista odlično radi, Niška muzička škola, umetničkoj školi i svim ovim školama u okruženju, mi dobijamo izvanredne i muzičare i dizajnere i slikare. Da, za deceniju postojanja Fakulteta umetnosti, evo, čuli smo podatke dosta zaista, kako kažete, raritetnih slučajeva uspeha kod mladih ljudi. A šta se radilo onda pre toga, dok nije bilo ovog Fakulteta umetnosti? Gde su bili svi ti mladi ljudi? Znate kako, mi smo pre Fakulteta umetnosti, pričam za muzičare, imali Višu muzičku školu koja je postojala nekih 27 godina. I za to vreme zaista uspela da izedukuje jednu solidnu, da kažem, plejadu muzičara koji su se rasprostrali negde po Srbiji. Dakle, niko nije ostao bez posla sa Višom muzičkom školom. I tada je tržište tako rada bilo otvoreno. Sada nam se oni vraćaju, doškolavaju se, završavaju treću i četvrtu godinu, idu na master i tako. Tako da su nam praktično izvor za treću i četvrtu godinu. Ali ono što želim da kažem, to je da smo mi ranije, dakle još na Višoj muzičkoj, imali izuzetne talente, ali to se nekako otvorilo sada, jer mislim da je ceo region praktično, svi gradovi koji gravitiraju prema Nišu, jer Niš je sada zaista veliki centar. I dakle, od Kragujevca, Kraljeva, Zaječara, Negotina, taj, da kažem, kako se to zove, ne znam, istočni, jugoistočni, dakle, ceo region, praktično gravitiraju prema Nišu, ali nije isključeno da nam dolaze deca iz Novog Sada, Subotice, Beograda, Šapca. Ja sam pričala sa mnogima koji su zapravo sa severa Srbije. Da, zato što, znate, kod nas je to malo specifičnije nego na drugim fakultetima. Upravo vam kadrovska, da kažem onako, šema ili kadrovska politika diktira zainteresovanost studenata. I studenti idu tamo gde to i to ime tako i tako radi. Tako da smo postigli izuzetne rezultate. Moram da se pohvalim i sa Miloš Vukotić, ili tako, možda ću pogrešiti, Vuković Vukotić, ali on je recimo osvojio laureat u Bugarskoj, gde se pojavilo 400 gitarista i on je
dobio tu nagradu, tako da je, a nagrada je koncerti u Bugarskoj, Rumuniji, u velikim gradovima, Mađarskoj. Sad se recimo vratio kao laureat internacionalnog takmičenja u Sarajevu, a nagrada je bila koncert u Atini. I kažu da je svirao fenomenalno i da je 4 puta se pojavljivo na bis i u isto vreme kad je otprilike on svirao bis, to znam zato što sam koleginici čestitala, ovde u gradu mi smo dodelili, odnosno grad je dodelio, nagradu za veliki uspeh u studiranju Mihajlu Dašiću, koji je takođe na gitari i koji je ostvario prosečnu ocenu 10. Trenutno, ono kad smo gledali listu, jedini student koji je to postigao. Sad se upravo, recimo, malo čas sam potpisala i tu odluku da je Anđela Stanković iz klavira, ona će ovih dana dobiti povelju univerziteta za najbolji uspeh na studijama. Tako da, kažem vam, to su zaista, da kažem, upućenija sam malo u taj muzički svet, jer dolazim iz tog milja. Ali moram da naglasim da imamo, recimo, studente koji su izvanredni i na likovnom i na primenjenom departmanu. I vidite, recimo, oni se u dogovoru sa svojim profesorima pojavljuju na takmičenjima u Seulu, u Meksiku, na Kipru, Aleksandra i Nevena Stanojević, pa onda Dušan je Stanojević, one su Stojanović, Miloš Kostov, recimo. To su imena za koje ćemo tek čuti. Na likovnom departmanu takođe se pojavljuju na, recimo, prva nagrada na trijenalu. Onda, čini mi se da smo se pojavili i na salonu. Znači, ono što oni rade nije mi, da kažem, blisko, ali se zaista radujem velikim uspesima, recimo, izradi mozaika i pojavili smo se i u Studentskom kulturnom centru u Beogradu. Bili smo najbolji tamo, mislim, radovi su zaista sve onako zaprepastili. I ono što želimo tek da radimo jeste da to što imamo najbolje nekako definišemo kroz izvesna takmičenja, kroz neke festivale, kroz, ne znam, vidjet ćemo koju ćemo formu izabrati, ali u svakom slučaju mi bi trebalo za pojedine oblasti da budemo domaćini. Da, kada je reč o samoj zgradi fakulteta, to je negde priča dugogodišnja, ali evo, toliko pričamo sada o uspesima studenta, toliko grupa, toliko departmana, različitih programa, a gde ste svi onda smešteni? Pa mi trenutno radimo na 8 lokacija u gradu. Znači, radimo u školi Njegoš, imamo, znate, onu salu pored, koja je koncertno-izložbeni prostor i zapravo tu je smešten i multimedijalni centar, tonski studio. Radimo u Kneginje Ljubice, to je kao nekako rezervisano za muzičare, pošto je tu je postojala i viša muzička škola i to smo nasledili. Onda, recimo, izvodimo nastavu u učionicama u Voždovoj školi, radimo na 4. spratu umetničke škole, koristimo prostor Niškog simfonijskog orkestra, Studentskog kulturnog centra. Tako da, zaista nas ima svuda, ali rasporede nekako usklađujemo, tako da imaju vremena da odu do umetničke, na kolektivnu nastavu, da se vrate do Kneginje Ljubice i tako. Mislim, malo je organizacija otežana. Ono, mislim, godinama se zaista trudim da objasnim da je izuzetno važno za umetnike da budu na jednom mestu locirani. I to, recimo, retko koji gradovi postižu, ali znate, kad razgovaraju, recimo, to ja vidim iz iskustva sa kolegama, kad razgovaraju muzičar i slikar, različite su relacije. Nije isto kao kad razgovarate sa muzičarem. Neke nove ideje se tu stvaraju. Recimo, nedavno smo razgovarali sa profesorom Gajom sa PMF-a
I došli smo do zaključka da bi mogli da napravimo recimo neki koncert gde bi oni postavili, pa bismo gledali zvezde. Dakle, i taj aspekt može recimo da se povezuje sa muzikom. Različiti nivoi i različiti, da kažem, stepeni povezivanja postoje, zato što vi u Beogradu imate Univerzitet umetnosti, a mi zapravo kao fakultet sa tri departmana, likovni, primenjeni i muzički, od koga muzički su i teorija muzike i izvođaštvo, nekako predstavljamo taj univerzitet u malom, a deo smo jednog velikog univerziteta. Koncertno-izložbena sala, multimedijalna, negde prava prilika za sve one koji rade i uče na fakultetu da se i pokažu. Pa, otvorili smo tu koncertnu sezonu. Pored redovnih delatnosti koje oni imaju u okviru polaganja ispita, diplomskih, master i tako, ili nekih drugih oblika, evo, koncertna sezona će krenuti koncertom Damama na dar, pa evo prilike da pozovem sve, da je tradicionalno, znači 8. marta, muški deo kolektiva svira za žene. I to je onako slobodnog karaktera, dakle nije samo za koleginice iz posla, nego sve dame koje su zainteresovane mogu da dođu i da provedu to veče uz divnu muziku. Tako da onda kreće serija, sada smo počeli da sarađujemo i sa Ogrankom Sanu. Recimo, pre neki dan je otvorena izložba plakat art u galeriji Art 55 i to su, ne znam, plakati naših studenata sa 3. i 4. godine i mastera. Profesor Slavica Dragosavac je zaista izuzetan i pedagog i izuzetan umetnik i njena asistentkinja Jovana Nikolić, koja je zapravo naš bivši student, su priredile tu izložbu sa studentima, a takođe Ogranak Sanu je zainteresovan, odnosno postoji pri Ogranku taj odbor za kulturu ili već zaista ne znam kako se tačno zove, ali organizovat će se i koncerti i jednom mesečno pokušavamo da recimo neki od najjačih koncerata organizujemo u saradnji sa njima. Saradnja, negde čini se da se otvarate i prema inostranstvu putem različitih projekata. Da. Negde je to zaživelo kod vas. Da, to je još jedna novina. To su ovi Erasmus Plus i tako projekti. U tim projektima do sada je učestvovala profesor Katarina Đorđević, slikar, odnosno sa likovnog departmana, i Anđela Bratić sa muzičkog. Anđela je, ja mislim, nekoliko puta već bila u Italiji, držala master klase i tako. To je što se tiče te Erasmus razmene. Inače nam dolaze ljudi iz Velike Britanije, Amerike, Grčke i promašit ću još nešto. Ne mogu svega da se setim zaista, ali znači dolaze nam ljudi u razmenu, bio je i profesor Injaki iz Španije, ali ono što je interesantno, to je da postoji jedna izuzetno interesantan oblik saradnje sa državnim institutom u Kemerovu, gde sam ja već dva puta bila gost i sada poslednji put smo išli Nikola Peković, Nenad Blagojević sa Filozofskog fakulteta i ja i predstavljali smo niške snage, da kažem. On je držao master klasa, ja sam bila u žiriju za Grand Prix Sibirijade. Jedno je vrlo interesantno takmičenje. Inače imaju akademski hor. I to je ono što me zaintrigiralo, pa su oni negde
krajem, sredinom prošle godine, gostovali sa tim horom i kod nas u sali fakulteta, u saradnji sa Studentskim kulturnim centrom, održali smo, napravili smo tu razmenu, odnosno ženski su horovi u pitanju, pa je ženski hor Studentskog centra i njihov ženski hor Akademije nastupio i ono dokle su oni stigli, to su ti performansi. Dakle, to je sad aktuelno u svetu i znate, kad imate recimo 30-ak ljudi na sceni, tu možete mnogo što šta da uradite. Mislim, ne moraju samo da stoje i tako klasično da pevaju, nego mogu da se kreću i te neke scenske kretnje, evo, ubacujemo sada u rad i Ivana Vukovića, pošto on radi na operskom studiju kod nas. I tako pokušavamo da, kako da kažem, da sve resurse koje imamo nekako aktiviramo i da samo idemo napred. Da, kada je reč o otvaranju nekih novih grupa, recimo često se priča o tome da nam fali grupa za glumu. Da. Pa, znate kako, mi pokušavamo da, da bismo akreditovali taj program. Nemoguće je to objasniti ljudima i to mnogo ide teško. Da bismo akreditovali program, potrebno nam je 50% izabranih profesora. I za sada još uvek nismo sustigli tu brojku. Pokušavamo da to odradimo do marta, jer se marta predaje dokumentacija za nove programe. Ako ne budemo stigli ovog marta, čekat će se naredni. I to zaista ne zavisi samo od nas. Mi smo pokazali izuzetno dobru volju da uradimo sve što je potrebno da Niš dobije i taj departman za glumu, budući da smo onda nekako zaokružili, što bi rekli, tu umetničku delatnost. Međutim, pojavljuju se neka nova interesovanja. Pojavila se Evgenija Vega koja nudi balet. I, znate, svuda u Evropi imate, recimo, fakultete, odnosno univerzitete koji imaju te departmane za muziku, dramu i ples, recimo. Mislim da je to negde onako u najavi, što bi rekli, u budućnosti. Mislim da i taj ples ne bi trebalo nigde nekako ni podaštavati, nego bi trebalo kroz neki novi studijski program i to imati u vidu. Zato što to jeste ono što je potrebno uz dramu, odnosno uz školovanje glumaca, potrebno je i Narodnom pozorištu, jer vidite da se izvode i mjuzikli, i opere, i tu će vrlo biti važno da, recimo, prilikom izvođenja opere, mi smo sada ubacivali u operetu Slepi miš ili u Seviljica, ubacivali smo neke delove gde smo koristili ansambl iz, kako se zove, Studentskog kulturnog centra sa folklorom i tako nešto. Nešto se menjalo u mjuziklima takođe, ali možda treba razmišljati o jednom ozbiljnom školovanju baletskih umetnika, jer vidim da u Studentskom kulturnom centru egzistira ruski neki akademski balet. Tako da ima puno mogućnosti. Samo bi trebalo, kako da vam kažem, trebalo bi da nas se ozbiljnije onako shvati i da nam se pomogne da možda rešimo to pitanje prostora. Ja se zaista nadam da ćemo ga rešiti, budući da je i ministar Šarčević, znate, najavio ono spajanje škola, da neke škole imaju malo učenika. Tu također razumem ljude što pružaju veliki otpor, ali ja volim da dobijemo onu kasarnu Filip Kljajić. Da, o tome si pričala pre nekoliko godina. Filip Kljajić je izvanredan prostor za nas, zato što je i veliki park i to daje onako umetnicima širinu. Zamislite, recimo, u onom prostoru i muzičare, i slikare, i dizajnere, i zaista jedan predivan prostor koji, evo, ne daju ga nama, ne daju ga nikome, a on već godinama
stoji prazan. To je vojni objekat ili je... Vojni. Da, ipak je... Ipak je vojni, ali mi ga ne tražimo za stalno, nego onako. A šta kažu iz grada? Da li oni shvataju ozbiljnost te priče? Kažete, nekako svi vas doživljavaju kao umetnici, pa dobro? Pa ne, svima je to interesantno. I zaista svi pokušavaju da reše to pitanje. Međutim, znate, tekući problemi. Znači, javljaju se problemi restitucije, pa onda treba te institucije prvenstveno nekako zbrinuti. I tako, mi čekamo. Čekamo strpljivo i nadamo se da ćemo za nekih, ne znam, nekoliko godina, kad budemo slavili 20 godina, sigurno ćemo biti u novoj zgradi. Ja sam optimista i ne popuštam. Da. I moram za kraj samo da vas pitam, budući da bar na društvenim mrežama to vidimo i ovako u vašim izjavama, da ste veliki fan Nemanje Radulovića, vaš je prijatelj. Pa me interesuje, jeste li sa njim u kontaktu, da li će gostovati možda skoro u Nišu? Pa ja mislim da hoće. Mislim, budući da nisam aktivno uključena u organizaciju, ja ne bih da sada to najavljujem, ali mislim da će se uskoro pojaviti u Nišu, jer on kao Nišlija prvenstveno voli Niš i Nišlije i Beograd i tako nekako ima specijalne nastupe i u Nišu i u Beogradu. On je sada dobio ćerkicu, tako da vidim da je neko vreme onako bio manje aktivan, ali sada krenula nova koncertna sezona i mislim da da, možda ga vidimo ove godine i u Nišu, jer je zaista izuzetan i čini mi se da se razrađuje taj projekat nekako i sa gradom, ali kaže vam, ja nisam ja osoba koja treba to da najavi. Dobro. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Pričat ćemo naravno još, bit će prilike, evo, čitava godina je tu pred nama o uspesima studenata. Dakle, evo, sve najbolje u ovoj novoj godini. Hvala i vama što ste me pozvali. Ono što u nastavku sledi, blok reklama, a onda i najnovije vesti.